Ja sam Mašan Lekić, dobrodošli na moj YouTube kanal. Osumnjičeni za otmicu i ubistvo 14-godišnje Vanje Đorčevske i 74-godišnjeg Pančeja Žežovskog, Ljupčo Paleski, uhapšen je pre nekoliko dana. Njemu su lisice na ruke stavljene u Turskoj, po poternici makedonskog Interpola. Ispostavilo se da iza toga stoji jedna organizovana kriminalna grupa, čiji je vođa Ljupčo P. jedna kontroverzna ličnost koja je i vođa jedne ekstremističke partije, čovjek koji je osuđen nekoliko puta, za kojim su potrage raspisivale nekoliko balkanskih država, Hrvatska, Severna Makedonija, koja je hapšen zbog raznih krivičnih dela. Policija i tužilaštvo otkrili su da je Paleski iz Makedonije pobegao 30. novembra u Beograd. Dan kasnije krenuo je put Turske. On je uspeo da pobegne, iako su članovi njegove grupe pohapšeni. I to je opet pobegao preko Beograda, a na njegovu sreću, u tom trenutku, međunarodna poternica je kasno stigla, tako da naše vlasti nisu mogle da reaguje, on je uspeo da otputuje. Ispostavilo se da je otišao za Istanbul, ali tamo ga je stigla policija, locirali su ga policajci i uhapsili i sad se čeka njegovo izručenje Severnoj Makedoniji. Kako navode tamošnji mediji, njega iz Srbije do Turske vozio muškarac S.D., koji je takođe uhapšen. Za otmicu i ubistvo Vanje i frizera iz Velesa, pored Paleskog, osumnjičena su još trojica muškaraca, ali i devojčicin otac Aleksandar. Pretpostavlja se da je otac na neki način umešan u tu otmicu, iako je on to u prvom saslušanju demantovao, ali jednostavno ako se pogledaju vreme i mesto ove otmice, čini se da su otmičari tačno znali gde da sačekaju nesrećnu devojčicu. Ona je u tom trenutku, ona obično ide u školu sa mlađom sestrom, ali tog dana, kritičnog dana, mlađa sestra nije imala prvi čas, tako da je Vanja krenula prva sama u školu, što su izgleda otmičari znali. Inače, otac tinejdžerke, pored svih dokaza, negira umešanost u otmicu svoje ćerke. Policija još uvek ispituje njegovu ulogu u ovom zločinu. On je navodno razmenjivao informacije sa vođom ove kriminalne grupe. Tako da ćemo vidjeti, pretpostavljam da policija ima solidne dokaze. Ne verujem da bi bilo ko uhapsio oca žrtve, da nema neke solidne dokaze, jer to bi bilo katastrofa za ceo slučaj i za policiju i za tužilaštvo, da su oni bez razloga, bez dobrog razloga uhapsili oca. I ovo su još uvek nagađanja, s tim da je otac priveden i da policija još uvek razrađuje, makedonska policija još uvek razrađuje taj slučaj, pokušava da odmota to klub koji još uvek razgovara sa ocem, koji i dalje negira svoje učešće u celoj toj priči, dok imamo priznanje jednog od organizatora celog tog kidnapovanja. Podsjetimo, 14-godišnja Vanja nestala je 27. novembra ispred zgrade u kojoj je živela. Nedelju dana kasnije u jednom selu u okolini Skoplja pronađeno je njeno, nažalost, beživotno telo. Vanja tog 27. novembra nije stigla u školi. Otili je rano ujutro u ulaz zgrade gde živi. Vezali ruke i noge, stavili u vreću za spavanje, a onda stavili u gepek auta. I ovo su još uvek nagađanja, s tim da je otac priveden i da policija još uvek razrađuje, makedonska policija još uvek razrađuje taj slučaj, pokušava da odmota to klub koji još uvek razgovara sa ocem, koji i dalje negira svoje učešće u celoj toj priči, dok imamo priznanje jednog od organizatora celog tog kidnapovanja. Prema informacijama iz makedonskog tužilaštva, reč je o zločinu iz koristoljublja. Zanimljivo je da su, prema rečima njihovog tužioca koji vodi taj slučaj, trojica osumnjičenih već sarađivali sa policijom i da su izneli svoju verziju događaja koje se međusobno poklapaju. Tako da oni imaju već istražni organi u Severnoj Makedoniji, već imaju dobru osnovu za jednu solidnu optužnicu koja će verovatno rezultirati osuđujućim presudama. Daljom policijskom i tužilačkom istragom bit će utvrđene sve okolnosti ovog događaja, kao i uloge osumnjičenih u zločinu.